tako sa nama nisu ljudi koji su svoje živote izgubili na železničkoj stanici u Novom Sadu. Tog dana neki roditelji su svoju decu uz osmeh ispratili na put, ne sanjajući da ih vide poslednji put, da su otišli u smrt. Oni nisu stradali, nije se dogodila nesreća, nije ih sudbina uzela spletom okolnosti, oni su ubijeni. Njih su ubili korupcija, njih je ubio kriminal, neobjavljeni ugovori, nečiji nemar i pohlepa. Zato smo mi svi danas ovdje. Da tražimo odgovornost i da tražimo pravdu. Ovaj narod je gladan pravde. Kažu nam da budemo spokojni i da verujemo u institucije. U koje institucije mi treba da verujemo posle svega? Da li da verujemo u policiju koja hapsi srednjoškolce i studente koji protestuju nakon izborne krađe u decembru prošle godine i nakon pada nadstrešnice, a ne vidi batinaše, mafijaše i parapoliciju koja na tim istim protestima maltretira građane, uvrće im ruke i vrši građanska hapšenja. Ili možda da verujemo u tužilaštvo koje ne vidi nezakonito rušenje u Savamali, ne vidi pad helikoptera, ne vidi tetku iz Kanade, ne vidi 24 stana u Bugarskoj, ali zato procesuira srednjoškolce za navodno rušenje ustavnog poretka. Tužilaštvu koje 10 dana ćuti, 10. dan je od tragedije bez da javnost bilo koju informaciju o tome zna. Tužilaštvu koje uklanja sa lica mesta materijalne dokaze koji bi pomogli da se sprovede nezavisna istraga. Ili možda da verujemo sudovima koji oslobađaju privilegovane za gaženje na pešačkom prelazu, a osuđuju penzionere na kaznu zatvora koji nemaju novac da plate kaznu za prekršaje, a onda u zatvoru umiru na gorim mukama jer niko ne vidi i nema kontrolu nad onim što se sa njima radi. Jesu li to te institucije koji nam obezbeđuju da dišemo najzagađeniji vazduh u Evropi, a vrlo često i u svetu? Jesu to te institucije koje će da nam garantuju da će projekat Rio Tinta da se uz najviše ekološke standarde realizuje? E pa ja tim institucijama ne verujem. Ne zato što ne želim, nego zato što su me uverile da ne mogu da im verujem. Dragi prijatelji, pored njih smo zaboravili šta je to država i čemu država služi. Država treba da štiti nas, njene građane, od svakog nezakonitog postupanja, a ne mafiju i lopove koji su se uz vlast i njenom blagošću obogatili i, kako to neko reče pre neki dan, postali milioneri, a sad se ljute jer nisu postali milijarderi. Zaboravili smo šta znači biti državni službenik, šta treba da radi ministar, šta treba da radi tužilac, a šta treba da radi sudija. Da ministar u vladi Republike Srbije ne može da vozi automobil od 660.000 evra, dok njegov kolega građanima predlaže da provedu dan na 2 jaja od po 11 dinara. Mamu ti je, baš je džukela mamicu, mu jebem u pičku. Kaka je to džukela? Da ne može tužilac od svoje plate da kupi 2 stana na Beogradu na vodi, gde kvadrat košta 9.000 evra, dok građane izvršitelji iseljavaju za par stotina. Malo ime.